Poštovani gledalci, dobrodošli na kanal Put oko sveta sa cecom. Ja ću danas spremiti sebi jedan lagani doručak. Jutro je i spremam se za posao. Napravit ću poširena jaja, kao što vidite, u kipućoj vodi koju sam posolila. Ja dodajem 50 grama sirćeta. Jaja sam, kao što vidite, ovdje već pripremila. Tako kad počne vode da kuva, ja ću samo spustiti njih u kipućoj vodi. Ovdje sam pripremila grill tigan na maslinovom ulju. Na maslinovom ulju sotirat ću svež spanač. Blago posoliti. Ja koristim, kao što vidite, morsku sol, mešanu morsku sol. Rekla sam da ću samo blago sotirati mladi spanač. To će biti sasvim dovoljno. Evo, voda vri, spuštamo polako jaja, kao što vidite, i ostavljamo ih da se kuvaju. Spanač je gotov. Znači, samo vrlo minut prosto da ga okrenete na vrelom ulju. Ovdje, kao što vidite, ja sam spremila tost. Tu ću servirati sebi svoj doručak. Zapravo spanač. Preko spanača doći će ova poširena jaja. Evo, sada ću vam pokazati kako će to izgledati. Ovo je sasvim dovoljno. Vidjet ćemo kako napreduju naše jaja. Biće to fino. Lijepo se pošiva. Ja sam smanjila vatru na tihoj vatri. Ovo jaja možete da poširate tvrdo ili mekano po želji, kako volite. Ja ću gledati da ipak budu srednje kuvana. Eto, poširamo jaja. Nadam se da će vam se video dopasti i da ćete vi napraviti ovako nešto slično sebi za doručak. Ja danas kasnije odlazim na posao, a ostaću duže svakako. Dolazim u večernjim satima i ja sam sebi napravila pre svog doručka. Popit ću jedan zeleni smuti koji sam napravila od spanača. Koristila sam svežu krušku koju sam uljuštila i jednu bananu. Sve sam to ispasirala i dodala malo meda i naravno koju kockicu leda. Smut je jako zdrav i može da zameni doručak ili neku lijepu užinu. Naša jaja su već gotova, ispoširana. Vidjet ćete, ja ću to lijepo servirati
na već pripremljenom tostu preko koga sam dodala ovaj sotirani spanač. Evo vidite kako su se ona lepo ispuširala. Zaista ovaj nešto lepo napravite novo sebi i uživajte ovaj u vašem doručku, kao što ću i ja svakako. Evo vidite kako to lepo izgleda. Možete ovaj da dodate neki sos, majonez ili već šta volite. Ja ovdje imam sweet chili sos, slatko-ljuti sos koji obožavam. I ja ću tim sosom ovaj preliti ovaj svoje jaja prilikom ovaj konzumiranja. Znači, ništa nije teško, vrlo lako i brzo se priprema. Možete da napravite i da uživate u vašem doručku. Ja sam ovdje sebi pripremila jednu ovaj dinju. Vi možete bilo koju, ovaj, kako se zove, bilo koje voće. Samo treba imati inspiraciju i napraviti ovako malo ovaj nesvakidašnje i neobično. Mislim, ja tako volim, a vi kako želite, podesite sebi svakako. Ja vam želim prijatan i lijep dan. Ovaj, lajkujte, šerujte, svako dobro, prijatno. I pozdrav iz kuhinje Put oko sveta sa Cecom.